Veslači Miloš Vasić i Nenad Bećik prošle godine na svetskom prvenstvu u Francuskoj osvojili su bronzanu medalju i jednu kvotu za olimpijske igre. Na izbornoj regati Nadici Ganliji njih dvojica su i definitivno potvrdili da će nas predstavljati u Riju. Jedine dve medalje u veslanju na olimpijskim igrama osvojili su Milorad Stanulov i Milan Pančić u dubl skulu. U Moskvi su bili drugi, u Los Angelesu treći. Od tada mnoge naše posade pokušavaju da stignu do odličja. Miloš Vasić i Nenad Bećik imaće priliku da u Riju ostvare taj san. Prošle godine na svetskom prvenstvu u Ožibeleu osvojili su bronzu. Treći su bili na evropskom prvenstvu u Poznanju i na svetskom kupu u Lucernu. Ipak, tek je izborna regata na Adi otklonila sve nedoumice oko sastava olimpijske posade. Sistem reprezentacije je takav da morali smo da imamo izbornu regatu na početku godine, to jest u petak, gde smo pobedili sa 14 sekundi razlike naše protivnike. Mislim da je to u neku ruku i ispalo dobro, zato što smo mi celu zimu, znajući da imamo izbornu i da moramo biti opet najbolji, odradili 100% i postigli veoma zavidne rezultate, što na ergometru, što na našoj fizičkoj spremni. Veoma uspešno smo odradili tu prvu trku i potvrdili učešće u Riju. Bronza Vasića i Bećika u Francuskoj bila je prva medalja za srpsko veslanje posle 14 godina u olimpijskoj disciplini na šampionatima sveta. I pored uspešne prošle sezone, morali su ponovo da dokažu kvalitet. Učili smo da je pritisak bio dosta veliki, da je bilo više pritiska nego na svetskom i evropskom prvenstvu. Znali smo mi da smo dobro radili, da smo odradili sve kako treba i da ćemo da budemo najbolji, ali u neku ruku bilo je dosta pritiska i tenzija, ali to smo uspeli da iznesemo i bilo je dosta dobro. Laknulo nam je kad se sve to završilo i sada možemo da se mirno posvetimo narednim pripremama za same olimpijske igre. I Vasić i Bećik veslali su na olimpijskim igrama u Londonu. Miloš je bio član četverca koji je osvojio 10. mesto, dok je Nenad u tandemu sa Stojićem završio takmičenje na 12. poziciji. Nisam neka tada velika očekivanja, pošto nisam nikad učestvovao na takvom takmičenju, nisam znao šta me čeka i kako će to da izgleda. U suštini bude to kao svaka druga trka, samo što ima 13 posada, nema ih 25-6 koliko imamo na svetskom. Tako da to je neko iskustvo sam skupio tada. Sad u Riju već imam veće ciljeve. Cilj je da se iz Rija vratimo sa medaljom. Bili smo dosta mladi, imali smo 21 godinu, Bećik je imao 23 godine i to je bilo važno samo učestvovati. Međutim, sada na olimpijskim igrama u Riju imamo mnogo veći cilj, pošto smo osvojili medalju na svetskom prvenstvu i na evropskom prvenstvu prošle godine, sad imamo veće ambicije i spremamo se za olimpijske igre da bi uzeli medalju. To je naš cilj za Rio. U dvojcu bez kormilara već godinama vladaju Novozelanđani. Stručnjaci kažu da je zlatna medalja već rezervisana za njih na olimpijskim igrama. U dvojcu se zna da su Novozelanđani već 7 godina neprikosnoveni, možda čak i više, i pobeđuju svako svetsko prvenstvo sa dosta ubedljivom razlikom. Poslednje svetsko prvenstvo su pobedili sa 6, prethodno isto sa 6 sekundi razlike, tako da su oni jedni od glavnih favorita za zlato. Tu su uvek Britanci koji su medalja na poslednjim olimpijadama. Imaju Italijani, Francuzi, bit će veoma jaka i žestoka konkurencija. Potrebno je dosta vremena da bi se napravila šampionska posada u veslanju. 4-5 meseci mora da se vesla sa tim istim čovekom i to svaki dan, da se, ne samo u čamcu, mora da se trenira zajedno, mora da se radi teretana, te ergometre što imamo, sve mora da se radi negde zajedno da bi se jednostavno upoznali međusobno, da znamo kad je kome šta potrebno, pošto nijedan čovjek nije isti ili nije savršen, onda svako ima svoje neke mane koje mi kroz te treninge sve učimo jedan od drugom, pa onda se pomažemo. Kad meni zapne, onda on meni pomogne, kada njemu zapne, onda ja njemu pomognem. Što se Nenada ovako tiče, dosta je poslušan, možemo sve da se dogovorimo, šta god ja predložim da uradimo što se tiče za trening, ili ovako on se uvek slaže sa tim.
radan je i vredan i što se meni jako sviđa, ja isto volim dosta da radim i sve to i onda on je se nekako uklopio. Pa mislim da je pre svega najpotrebnije ta neka želja da se trenira prvenstveno, da bi uopšte čovjek to radio onako kako treba. Ono treba da ima i volju za time, zato što ima mnogo uspona i padova, tako da mora da pregura sve te padove i sve te uspehe da prođe. Članovi grupe Novčanca moraju biti ne samo surovi profesionalci, već i dobri drugari. Atmosfera je veoma bitna za konačan rezultat. Dobra atmosfera je mnogo važna za uspeh. Što se toga tiče, mi imamo odličnu atmosferu, dobra atmosfera između nas dvojice i tako je bilo čim smo seli u čamac. Kad smo seli prvi put, odmah smo se poklopili. A mislim da smo s Milošem uspjeli da te mane jednostavno obrišemo i da smo uspjeli da se spojimo u jednu kao celinu, da ne budemo dva čovjeka, nego budemo kao jedan čovjek u dva tela i to je ono što nam u stvari daje rezultat i što nam daje mogućnost da napravimo dobre rezultate. Veslačka staza duga je 2000 metara. Da bi se u pravom trenutku dostigla šampionska forma, potrebno je trenirati skoro 11 meseci. I pored toga, tokom svake trke postoje krizni trenuci. Pa negde oko, recimo pola trke, to je na 1000 metara do nekih 750 metara. Tu je otprilike najteži deo trke u kome može mnogo toga da se odluči u toj trci, zato što ako neko to ne uspe da prevaziđe tu krizu, može da otpadne iz trke i da zaostane i da onda više ne može se vrati u tu trku. Te neke krize se najviše mogu prevazići i poboljšati na treninzima. Kad radimo te jače treninge, da pokušamo da dovedemo telo u to stanje kako će se ono osjećati kad budemo na te pola trke, kad dođemo do te krize. Pa evo sada izađemo na vodu negde oko 9 sati, onda imamo 20 do 24 km veslanja. Posle podne za iskoristimo periodu, ako ima dosta do trke, onda su dosta duži treninzi, isto i popodne veslamo 20 km ili radimo nešto drugo, na primjer 2 sata bicikla i teretanu. Otprilike 4 do 5 sati dnevno radimo u nekom pripremnom periodu, a kada je trka, onda se ti treninzi smanjuju i špiciramo formu za trku. Trka je u stvari skup svih treninga koje smo mi trenirali tokom cele godine. Vasić i Beđik mogu potpuno da se posvete olimpijskim igrama. Da li će im se još neko pridružiti od crkvih veslača u Riju, saznaćemo posle olimpijskih kvalifikacija u Lucernu.